Danas mi nešto palo na pamet, svi hvale, jao, idem u Ameriku, Amerika. A ja uzmem daj da ispišem šta mi ta Amerika reč znači. Tvrda cesta sa 1000 pruga. Tu ti niko nema pravog druga. Skore se poznaju, ali bolje ne. Svako sebi i djebote. Znači niko nikog ne gleda. Teraju me dolari da letim. Letim ja i zimi letim. U džepu mi zmija ti šarena. Teško vadim, bolje da ne diram. Nek zatvori ona samo usta, ta je zmija čuvati za meni. Znači moraju se pare čuvati. Ekonomsko-propagandni program. Kobajagi dobar. Dupe, ček, mek, ponekad trk, pa krk, pa u krevet. Takav je život u Americi. Niko nikog tamo ti ne voli, samo lažno prosipanje sreći. Dalje. Ribe velike glume ti ludilo. To su kao slavne ličnosti. Ribe male samo za preživit. Slično ko kod nas. Iskrivljena slika iluzije. Samo gledaj u slike, u sliki je laž. Evo još na kraju. Ovo malo će vam biti čudno, nećete moći. Ali šifrovano. Krastavci su pojeli banane. A majmuni glede ti u kokos. Kokos visok, ko će ga dohvatit? Zna se ko će. Na vrhu je zmija. Znači jedino zmija se može popeti i prevariti na vrh tog kokosa. Pozdravljam vas Nana, kome je lepo. Rekujete kome se ne svidi, ne mora, ko razumi, vidjet će da je tako. Ljubav, stana i pozdrav iz moje sveske.